da, naravno. Kao što vidite, ovo je native jezik Facebook. Naravno da je dobio mnogo, mnogo više lajkova od onog posta koji, hvala Bogu, niste izabrali. Onaj post je imao samo 11 lajkova, ovo ima 111 lajkova. Problem Maxija je da bukvalno spamuje sa svojim reklamama i recimo kada bi imao više ovih postova bi mnogo više ljudima ulazio u feed.